U studiju Radio Gračanice pričamo o muzici. Sa mnom u studiju je profesor u muzičkoj školi Stevan Mokranjac Nemanja Đorđević i mladi pijanista Filip Mirković. Dobrodošli u studiju Radio Gračanice. Eto, Filip je odnedavno mladi virtuoz, nosi to zvanje. Koje takmičenje mu je dodelilo zapravo tu titulu? Zapravo, radi se o takmičenju Mladi virtuoz. U pitanju je međunarodno takmičenje mladih pijanista u Beogradu i to je jedno od najprestižnijih takmičenja u našoj zemlji. Dobro, kada je održano to takmičenje u Beogradu? Takmičenje je održano krajem maja. Filip je nastupao i ponosno na pravi način predstavio svoju školu, ponevši se tog takmičenja prvu nagradu. Osvojio je 95 bodova, tačnije 95,2 od mogućih 100 i time i ponovo prvu nagradu. Filipe, da li je bilo teško boriti se sa svom tom talentovanom decom? Pa, nije baš. A kaži mi, od kad ti sviraš klavir? Od pre 2 godine. I kada se javila ta ljubav prema klaviru? Kada su moji roditelji bili na poslu, ja sam imao jednu malu igračkicu i počeo da sa interneta skidam pesmice. Kada se moj tata vratio, ja sam rekao: hej tata, pogledaj šta sam naučio da sviram. I on me je pitao da li hoćeš da sviraš klavir i klavijaturu. Ja sam rekao hoću i tako sam počeo da sviram sve do danas. Dobro, znači ti si drugi razred u muzičkoj školi, je li tako? Da. A zbog čega baš klavir? Pa ne znam, tako, zbog one male igračkice. To je u suštini instrument u kome si se ti pronašao. Da. Nemanja, recite mi, koliko je za muzičku školu uopšte bitno kada je sviranje nekog instrumenta u pitanju da dete poseduje talenat? Pa talenat je u suštini u muzičkoj školi neophodan. Dakle, mi vršimo prijemne ispite gde upravo proveravamo muzičke sposobnosti dece, sluh, ritam, muzičku memoriju, i to su osnovne predispozicije kako bi neko dete moglo da se bavi muzikom. Ukoliko dete to ne poseduje, nažalost, neće moći kasnije da se bavi muzikom. A koliko je bitni talenat u odnosu na trud i rad? Da li može da se postignu i dobri, da li mogu zapravo da se postignu i dobri rezultati uz pomoć napornog rada? U suštini to je jako povezano. Talenat je neophodan, ali je i tekako potreban veliki rad kako bi to sve bilo veoma uspešno i kako bi urodilo plodom. U suštini, na primjer, učenici do 3. razreda mogu da sviraju, iako nisu previše talentovani, tako što će toliko da vežbaju, ali kasnije je taj talenat neophodan da bi se učenici nadograđivali. Dobro, a vi ste od prvog dana bili Filipov učitelj kada je klavijatura uopšte u pitanju, je li tako? Da. I recite mi, da li ste odmah prepoznali njegov talenat? Ja sam svakako. U suštini, Filip je realno prvi razred, ali kada sam video o kakvom se talentu radi, ja kao njegov mentor insistirao sam kod direktora da Filip ubrzano završi prvi razred kako bi upravo mogao da nastupi na takmičenju Mladi virtuoz u Beogradu. Inače, mi smo i ranije učestvovali na mnogim festivalima i takmičenjima, i tako da sam ja video da on može uspešno da bude veoma uspešan na tom takmičenju, zato sam i odlučio da se oprobam u tome i mislim da je to bilo jako dobro. Dobro, ako se ne varam, to takmičenje nije bilo prvo kada je Filip u pitanju, je li tako? Nije, upravo ste. Filip je učestvovao na takmičenju, na regionalnom takmičenju u Stanišoru, poneo je i sa tog takmičenja prvu nagradu, zatim na takmičenju u Vranju gde je poneo 3. nagradu, ali i te nagrade su nama podjednako drage, ali nam je najdraža takmičenja iz Beograda. Ovo je i nagrada iz Beograda. Filipe, reci mi, koliko je za tebe značajna ta nagrada osvojena u Beogradu? Pa, mnogo. A za vas kao predstavnika muzičke škole, uopšte predstavnika Kosova i Metohije u Beogradu, koliko je značajna ta nagrada?
Mislim da je nagrada od izuzetnog značaja kako za Filipa, tako za mene kao njegovog nastavnika, a i za muzičku školu, zato što je to veliki uspeh za sve nas. Da li je to ta nagrada najveća kada je muzička škola u pitanju ili su i drugi učenici osvajali možda čak i neke veće nagrade? Mislim da je nakon posljedatnih zbivanja ovo najveća nagrada. Zato što je u pitanju takmičenje međunarodnog karaktera. Da, naši učenici su i ranije osvajali nagrade na regionalnim takmičenjima, ali je ipak osvojiti prvu nagradu na međunarodnom festivalu veliki uspeh. Dobro, ja vam svakako želim i još puno uspeha u nekim drugim takmičenjima. Verujem da ovde nije kraj i da nastavljate i dalje da učestvujete u mnogim takmičenjima. Hvala vam svakako da nije kraj takmičenjima. Mi ćemo se truditi da budemo što bolje u narodnoj školskoj godini i da osvojimo što više nagrada. Filipe, sa 11 godina si poneo ovo, mogu da kažem, veliko međunarodno zvanje. Šta možemo od tebe očekivati malo kasnije, sa 18 godina, recimo? Pa, svirat ću još više i još više ću vežbati. I svakako napredovati u svemu tome. Da. A sada ćete, poštovani gledaoci, imati priliku i da se uverite kako lepo svira naš mali Filip. Toliko za ovo javljanje iz studija Radio Gračanice.